to odkaž. Pobeženček, ajmo sad, no, možete se samo njih uvesti obično. Poslušaj mi neko. A možda da odradimo sad svi grupno. Aha. Nismo, šta sam te pitala. Dobro. Ajde, tip top. Aha. Ajde, kreni, koleginice. Uroše, zanima me kakvi su tvoji utisci sad kad si izašao iz realitija. Da li si uspeo da sumiraš malo sve ovo što se desilo poslednjih par dana? Hoću da budem potpuno iskren. Naravno. Katastrofa. Šta je tačno katastrofa? Pa sve ovo na kraju što se desilo. Malo pre sam evo pričao da negde sam, koliko god da su me gazili tih eto 6-7 meseci koliko sam bio tamo i koliko god da sam imao tu neku borbu sam protiv svih, sad kad sam izašao sam vidio u stvari da me narod u svemu tome podržao, da me apsolutno protiv svih ljudi protiv kojih sam imao tu borbu podržao, da negde na kraju nisu podržali samo moj ovaj postupak. Nisam još uvek tačno razumeo zbog čega, da li zbog toga što mu radio, da li zbog toga što je Jelena još loša, vidim da mi neke razne snimke mi šalju šta se dešava, šta se predešava, ali ja to ništa ne znam. Ja ne znam nikog od ovih ljudi. Ili zbog toga što sam na ovaj način to uradio kako sam uradio, ili što sam uradio s takvom vrstom osobe, znači još uvek nisam, koliko sam imao, evo par sati da se naspava malo. Ali generalno, kad sumiram sve sad na kraju ovo, nisam zadovoljan, nisam potpuno zadovoljan. A kakva je to vrsta osobe, kad kažeš takvom vrstom osobe? Pa kažem, još uvek nisam došao do rešenja. Evo, kad, ja verujte mi, prvi ćete saznati kad budem došao. Znači, misliš da im se tvoj izbor ne dopada? Šta je u pitanju? Aha. Mislim da je upravo to. Uh-huh. Jel misliš da im se ne sviđa Jelena zbog toga kakva je Jelena ili zbog toga što je udata žena? Zbog njene prošlosti. Mislim da je isključio zbog njene prošlosti. Jesi ti uspio da se uputiš u njenu prošlost kad si izašao? Koliko si imao? Nisi uspio. Istinski nisam. Kažem, pogledao sam nekih par snimaka. Glupo bi bilo da ih sad komentarišem uopšte. Ali jasno je ono kakvi su komentari. Što se tiče te njene i njihove prošlosti, ja to ne da nisam znao, nisam mogao negde ni da pretpostavim šta se dešava. A van toga ne bi komentari su stvari koje ne znam i u koje nisam... Šta kažu tvoji bliski ljudi, kako se njima dopada, njih si uspeo da vidiš makar? Ne, nisam, reću vam iskreno, čuo sam se sa mojim drugom Makijem Mateom Matijevićem. Nisam se, čuo sam se s par druga koji nemaju veze s ovim, koji nemaju šta ni da me, ono, savjetuju, oni su me savjetovali da ne radim ovo. Tako da ne mogu ništa oni da mi kažu vezano za ovo. Jer ni ja sam ne znam o čemu se radi, a kamoli oni. Ali trebam s Mateom da se nađem, on mi je rekao da je pratio svaki dan to, da će da mi kaže tačno šta kako. Čekaj. Dobro, ti čekaš nju večeras da izađe. Pa čekat ću. Dobro. Da li smatraš da vaša veza ima neku perspektivu? Veruj mi da ne znam. Veruj mi da ne znam. Veruj mi da ništa ne znam. A da li te vređaš, na primjer, ispod snimaka na YouTube-u daju ti epitet ljubavnika? Da li te to vređa? Pa ne vređam jer sam dao ljudima za pravo da mi daju takav epitet. Ja dok sam se borio i dok sam negde se držao tih svojih stavova, dao sam ljudima za pravo da veruju to što pričam, a to je to čuveno čojstvo, junaštvo, i onda sam pogazio to ovim postupkom na kraju. Ne mogu se ni na koga ljutiti zbog toga što me osuđuju, imaju pravo da me osuđuju, sam sam kriv za sve svoje postupke. Kad smo kod komentara, još vezano ispod klipova, dosta se piše da si ti ušao u reality sa namerom da smuvaš Maju, kako bi bio do kraja realitija u centru pažnje. Sad, pošto nisi uspeo da smuvaš Maju, ti si se uhvatio za Jelenu koja je jaka ličnost u realitiju. Jel si ti to taktički radio ili su te ipak malo više ponele emocije? Pa prvo reći ću ti da nisam se uhvatio ni za koga, po svemu što se do sad videlo možete zaključiti da su se za mene uhvatili. Sad samo vidjet ćemo koji je razlog za to, da li je bio istina razlog ili nije, jer kažem, još uvijek nisam stigao da sumiram sve događaje. Druga stvar, ne vidim kako je Jelena mogla da bude jača ličnost od mene kad je bukvalno bila pred ispadanjem 2 mjeseca nazad. Dobra li reality učesnike sa dugim stažom, što se kaže? Pa ok, postoje reality učesnici koji su se mnogo dužim staževima, pa ništa dobro nisu pokazali, niti imaju bilo kakvu podršku narodu, tako da ne gledam ja to tako. Da li bi mogli da vidimo tebe sledeće sezoni reality zajedno sa Jelenom kao par da uđete? Stvarno ne znam šta bi rekao. Stvarno, mogu vam reći da trenutno uopšte ne razmišljam da je moj životni put da ikada više uđem u reality. Sad, s obzirom da to svako verovatno priča nakon reality, ja se zvijam, znojim se, jako mi je toplo. I nama je. Da, pa, nećemo te dugo gnjaviti, ali... Tako da, nisam o tome još uvijek ni razmišljao, moram da vidim, da ti kažem, kako sumiram sve svoje utiske, s obzirom da sam izašao preko manje od 12 sati. Da. A zašto ne bi ušao u reality, da li postoje neki možda postupak, zbog koga se kažeš? Pa zato što sam ovo sam na trnju sam preživeo ovo, ne znam uopšte kako sam i na koji način uspio da ostanem pribran, da ne napravim neke stvari, s obzirom opet kažem da sam samo dva, tri dana unazad doživeo od ljudi tamo da se dogovaraju na koji način da me diskvalifikuju, i to je već peti, šesti put da sedi i dogovaraju se na koji način da me diskvalifikuju. Jednostavno, smatram da nemam više, ne znam ni ovu snagu, odakle mi je bila da nekako ostanem ovde do kraja.
A kakav ti je bio osjećaj dok si Ivanu pričao sve što si radio sa njegovom ženom i dok ste generalno vodili razgovor po pitanju tog odnosa? Osjećaj mi je bio ljudski, zato sam negdje rekao više navrata. Ja sam ispao neispravan tu, kao neko koji je bio u okej odnosima s njim. Mi nismo prijatelji, mi nismo drugovi. To sad što oni pokušavaju da prevrću, on pokušava da negde predstavi to kao mene, kad je moj prijatelj u mladosti. Mi nismo nikakvi prijatelji, mi smo drugovi, mi smo ni drugovi, nego smo, da kažem, poznanici iz realitija koji smo bili u okej odnosima. Ali... Da. Ali, zaboravio sam pitanje, izvini. U svakom slučaju, šta ćeš ako se ispostavi da je to bila Ivanova i Jelenina igra, da su oni možda hteli da isplivaju? Evo, upravo vam pričam da mi svašta nešto šalju, da svašta nešto trebam da isproveravam, da vidim kako funkcioniš u stvari. Ja stvarno iznutra nisam mogao ništa to da znam, nisam mogao ništa ni da te postavim, s obzirom da ne znam ni kakve igre postoje, niti igra bilo kakve igre. Vidjet ćemo sve vremenom kako stoje stvari, pa ću vas obavestiti. Još jedno pitanje za kraj, šta misliš, da li je ispravnije to što si ispravio?